Svi mi stalak za infuziju. Mrš, brate, mrš, iskreno sad kažem, mrš, bre, tamo. Gle sad mene, sad ćete, ljudi, sad ocenite da sam stalak za infuziju. Evo, sad ćete iskreno reći. Nisam trenirao, imao sam problem sa laktom. Gle ovo, ja sam stalak za infuziju. Ne, sad stalak. Nisam, brate, iskreno, a? Nije, brate. Nisam, brate, stalak za infuziju. Nemojte ljudi pisati to. Šalim se, Maro.